Altis, kupit ćeš više. This market. This. Alpija čokoladu. Onađe. Od domaće trgovine. Dis, fova. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Ove nedelje u Disu. Dis, kupit ćeš više. Cenama. Drugi se hvale popustima, mi se hvalimo cenama. Ne padaju. Od 379 dinara. Samo u Disu. Dis, kupit ćeš više. Kuvaj najbolju kafu u Srbiji i ugledaj plažu u Šoljici. Pravo učešće imaju sve bebe do 2 godine starosti. Raljevčani, kupovaćete više. Palačinka Srbije, obrni, okreni, pobedi. Samo u Disu. Samo u Disu. Samo u Disu. Samo u Disu. Dis, kuvat ćeš lepše. Dis, zajedno u novoj godini. Dis, izaberi, zalepi, uštedi. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, platit ćeš manje. Dis, platit ćeš manje. Dis, platit ćeš manje. Srećna nova godina. Dis. Dis, platit ćeš manje. Dis, platit ćeš manje, kupit ćeš tiganje. Platit ćeš manje. Dis, kupuj domaće u domaćoj trgovini. Dis, platit ćeš manje. Internet prodavnica koja ima smisla. Dis. Dis, platit ćeš manje. Dis, pobedničke cene i ovog Vaskrsa. Dis, pobedničke cene i ovog Vaskrsa. Dis, prvomajska zabava može da počne. Dis, pobedničke cene i ovog Vaskrsa. Dis, pobedničke cene i ovog Vaskrsa. Dis, pobedničke cene i ovog Vaskrsa. Dis, platit ćeš manje. Dis, platit ćeš manje. Kuk, dis, platit ćeš manje. Cama, dis, ponuda sve bolja, cene sve niže. Dis, platit ćeš manje. Dis, ponuda sve bolja, cene sve niže. Platit ćeš manje. Platit ćeš manje. Dis, vrednosti nas spajaju. Dis, kupuj domaće u domaćoj trgovini. Dis. Dis, srećna kupovina. Sveže meso sa domaćih farmi. Dis, dobra kupovina. Dis, kupuj domaće u domaćoj trgovini. Dis, kupit ćeš više. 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 Dis, naš domaći. Dis, naš domaći. Dis, kupit ćeš više. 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 Dis, naš domaći. Dis, kupit ćeš više. Naša kartica, skupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, tek smo počeli. Dis, kupit ćeš više. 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 Naša kartica, skupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više. Dis, kupit ćeš više svakog dana. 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 Dis, kupit ćeš više. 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 Dis, kako i treba da bude. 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 Dis,
kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. 3, 4, sad. Neverovatne cene u Disu. Dis, kako i treba da bude. Dis, kako i treba da bude. Uskrs se sprema u Disu. Dis, kako i treba da bude. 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 3, 4, sad. Navijaj za Srbiju. Dis, kako i treba da bude. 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 Dis, kako i treba da bude.